Želiš da radiš velike stvari. Da, to su stvari koje su ti važne. Mercator zaista radi velike stvari. Jer su mu najvažniji ljudi. Zato te zovemo. Nisu mi rekli da sam važna. Pokazali su mi da sam važna. Nikad niko nije rekao ni za jednu moju ideju da je luda. Uvek kažu da je hrabra. I dovoljno su ludi, mislim hrabri, da ih zajedno ostvarujemo. Onaj osjećaj kada znaš da sve možeš, to je zato što ovde nikada nisi prepušten sam sebi. Kada sam došao u kompaniju, nisu me gledali kao klinca i govorili šta da radim. Pustili su me da predlažem. Osjećaj od početka direktorski. U kompanijama sa generalnim rade samo direktori, zar ne? A ja igram i basket. Ovaj posao zahteva disciplinu, to je tačno, ali za uzvrat daje slobodu. Jedna od najozbiljnijih stvari kod nas je osmeh. Kad slediš strast, pratite uspeh. Nije stvar u poslušnosti, već u slušanju. Svi te uvek pažljivo slušaju, a ima šta da čuješ. Dobit ćeš mentora. Delit će sa tobom znanje i iskustvo. Pošto nijedan početak nije lak, za tebe će uvek biti tu i kolega ortak. Svi ćemo te podržati, jer mi već verujemo da ti to možeš, zato što je javljanje na ovaj poziv već velika stvar. Kada uspešno prođeš sve zadatke, ovog 1. novembra studentsku klupu zamenit ćeš foteljom u Mercatoru. I počet ćeš da radiš ono što želiš i osjećaš da možeš. Velike stvari.